A reci mi, pomenuh Nikolu, koliko Nikola učestvuje u tom građenju tvojih likova? Diskutujete li, pričate nekad, s obzirom da je on svestran čovjek i naravno široko obrazovan, da li on na neki način ponekad potakne nešto u tebi da o nekoj ličnosti nešto više saznaš? Kako da ne, zato što ja spadam u onaj mali broj ljudi koji se ne približava kompjuteru. Ja nemam, ne umem da upalim kompjuter, niti, Nećeš da ga upališ, ne, verovatno. neću, i neću ni da naučim. Mislim, ja pišem sve rukom, ne pišem Neki dan ništa. sam dobila pismo pisano na pisaćoj mašini od mog prijatelja, dobrog. Da, Pa da, dobro, i izdio to je sam, okej. Samo da. ne, Da. mail, ne. Poruke telefonom vrlo kratke. Ako nekom hoću, napišem mu pismo, jer ja pisma i slikam, iscrtam ih i da. Nikola, jadan, mora da učestvuje, a i voljno, on mi skida s interneta sve što izađe, znaš, na Aha, i primjer, print, da. o Picassu, o Daliju, onda mi on skida poštu od Arabala koji mi svaki dan šalje neke podatke, informacije. Saru Bernar mi je skidao sve što je napravljeno od fotografija sad kad je bila premijera. O Marika, mislim, Nikola, on voli da to radi i skida mi, onda mi to donosi kao, da, jako, jako mi pomaže, mada je on u tom mom ulaženju u te ličnosti jadan uvek nadrljao, jer ja i kuvam to što su oni Pa ti si kuvali. meni rekla da unuci tvoji se već igraju Dalija, da su oni Dali. Da, imaju i brkove i sve. Ovaj ima 5,5 godina, ona ima 2,5 i oni se svađaju ko je bolji, da li? Po božanstvu. Ali ne, zamisli ti, nisam uticala, moram da priznam. Dva put sam igrala Dalija jer mi je Arabal napisao drugi put Picasso, a ja nisam htela E, Picasso. to sam, viš, šta je energija. Htela sam upravo te pitam o Picasso, pa ćemo se vratiti na priču o unucima. Jel misliš da bi mogla, recimo, Picasso da odigraš dovoljno uverljivo kao Dalije? Ne, dobila sam ga. A zašto ne? Ne, da ti kažem, ja sam, kad je meni Arabal poslao drugu dramu, koja je Dalí Picasso, njihov Dobro. razgovor o španskom građanskom ratu pred njihovim slikama, koji je potpuno suludo duhovit i igrali smo u Bitev teatru. Ja sam to pročitala, Picasso je isto divno napisan, ali ja sam onda Arabalu rekla, a šta ako ja neću da igram Picasso, nego ja nisam Picassovski tip, ja sam Dali, nisam Picasso, hoću da igram opet, da. On je rekao, samo sam čekao da mi to izjaviš, jer kako ti kažem, Picasso je mnogo racionalniji za Da, mene. ali On takođe ima je ludilo, vrlo da. znao šta radi. Misliš da ima kontrolisano ludilo koje i smišljeno? Jako. A da li je bio stidljiv? Jako stidljiv. I celu fasadu koju je on pravio, baš sam skoro gledala, 4 sata su pustili emisiju njegovih intervjua. Gde? Četiri, na Italijani noću puštaju. I gledala sam, to su i dugački i kratki intervju i klipovi što je on radio. On je toliko napravio tu da nadogradi to da niko ne otkrije da je on u stvari mali, uplašeni čovek. Picasso nije nikad bio mali i uplašen. Da, on je Kako ga malo ja bio, vidim. da. On je Imao bio, nadobudnost jednu, na koja, da. ali bio siguran, a ovaj ne. Ja više ličim na ovog izvrnutog, A uplašenog. na koga ti unuci liče, s obzirom na sve, kad ćemo se vratiti na priču o njima? Još uvek ne znam, ali neću ih baš gurati da budu samo dali. Nije, mnogo boli, mnogo je Naravno. ranjivo i otvoreno sve to da, znaš koliko je taj čovek mogu da pati.
Naravno. Strašno. Ali dobro, s obzirom da si toliko posvećena poslu na jedan zaista naučni način, ti se glumom baviš onako tako što zaista to na naučnom osnovu izučavaš i poniraš i u te likove i njihove sudbine, koliko je vremena ostalo za unuke? Unuci su nešto novo što si otkrila, osim kao i ja. Da. I onda čovjek naravno shvati da je u principu potpuno druga osoba. Kako se ti ponaš? Da. Pa, da ti kažem, sada sve što radim, gledam da nikako njih ne oštetim. Jer oni, kad ti njima posvetiš vreme, njima nije nikad dosta, jel? Da. Dobro, Viktor je stigao dotle da može da dolazi u pozorište, da gleda predstave za odrasle. Dunja je još mala, kao i tvoja Dunja. Da, a imamo i Zoju. A ja imam Viktora, znači, a Dunju imamo i... da. In common. Kad budu mogli, zašto? Umetnost je jako zabavna. Naravno. Oni imaju, evo ovako, ko ovo, mogućnost da crtaju svuda po kući. Da. I crtaju i rade, igraju se, seku, glume, prave maske. To ne moraju da budu glumci, slikari, pisci. Naravno. Neka i žive tu kreativnost, pa ako negde. A manje gledaju televiziju. Niko im ne brani. Da, pa dobro, čim se okupio nekim drugim stvarima, onda naravno manje se bavi onim što ne treba. Tako da vodim račun. Lepo, lepo, znam da uživaš u tome. A, s obzirom da je kraj naše priče, naravno družit ćemo se opet, pošto je s tobom uvek zanimljivo i lepo. Ja ti poklijem od Lagune, Jelenu Bačić-Alimpić, to je ta njena treća knjiga, Kazna za greh, molim te vas za oproštaj. Pa, bać! Evo ovako. Hvala. Hvala ti. Pozdravi Nikolu, unuke, čerku. Tebe ljubim. A vama napomenu da danas u gostima hoće hvala. Bila Boba Stojnić, glumica. Ljubim te. I ja tebe. Toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres, comédiens.